mi smo na tvoj dispoziciji. Da se zajedno slikamo s djecom i tako dalje. Čekaj, kakav je program ovoga što se tiče hrane i poslije? Ne, ne, ne. Upola u Sarajevo se kada, 10 upola. Mirko je to već probao više puta. Nije moj, to je Sarajevo svi. Ja znam dobro ko Mira, a imam originala. Sa lift koja odruže. Da nam dovolji. Koliko si? Ne, kada je Mirko prestao. Onda si postao. Ti sastavio dalje. Mirko kad je prestao, Mirko kad je prestao, onda sam ja ušao. Sad očekujemo da uzmeš jednu reprezentaciju.
Usput je Sance, Sarajevo, Beograd, Sarajevo, Berlin, Barcelona. Bon, Barcelona. A ti se toga sjećaš, one godine kad je Pirost usporedivao ligu s onim loptama. Nije da, nije bila isto. Pa sve su hrani! Ko je dva šuta pogodio odmah na penali? Svaka jaja bila žrtva. Da tako nije bio, on bi igrao u NBA. A ovako je, nije mogo. Kako će biti lopta pa dođe? Te nema kaučuka, te nema ovoga. To je nijedna ista lopta. Pa i ti to kažeš, evo. Pa nemojte govoriti. Kad nema prisutno Pešća. Slušaj, Pešća. Nije pravio lopti, ali... Izmirata je. Njegovo je. Ti smo krenuli... Ono... 85. Na stare povijek. I Diki, i Duki, i Rađa, i taj ekipa. Sad smo ostavili Kopriva. Tamo vidite, odašte, to je Legina, Livada i Planinarski dom. Mi par Vukova i dva Medveda i to je to. To je to. Hvala što mi je uzela. Da, da.